Pa je, prije svega, dobar dan svima. Samo me zanima da su došli u ovako veliko broju za sad kad završavam. Da krenem priča gluposti, šta sam proživio ili su neke žuta štampa danas ili ćemo normalno. Šalim se. Hvala što ste došli u velikom broju, da, evo, četvrtak, ne da se nadam, nego sam siguran, zadnja moja utakmica kao igrača, zadnja utakmica Zagreba u ovoj sezoni. I imamo još dva dana posla i okrenuto u dobru sezonu sa duplom krunom i već od četvrtka na večer krenim spremat sljedeću sezonu, znači ono što je bitno da ovaj klub ide dalje, da ovaj klub ima svoje ciljeve i evo, ja ostajem kao dio tima, dio obitelji, dio jedne kuće koja nastavlja dalje u drugoj ulozi, ali evo, uz Andriju će biti lakše, Andrija je tražio, inzistirao kad je ostajao tu da budem ja sa njim. Ja sam se vidio u toj nekoj ulozi i želim se razvijati kao trener. Želim probat taj dio posla, vidjeti je sam ja za to ili ne. I evo, došla je prilika, evo jako brzo. Hvala Andriji što me predložio, što vidi mene u svom stožeru i krenit ćemo do petka već razmišljati zajedno kako i šta za budućnost ovoga kluba i za Zagreb.